Hvala vam što ste došli. Moje ime je Predrag Filipović. Piše dole da sam inženjer u medijima. Pored mene je Željko Injac, moj prijatelj, kolega. Ne kolega po inženjerskoj struci, nego kolega po onome čime se bavimo. Obojica se bavimo poslovanjem na internetu u nekom obliku. I danas ću vam pričati mahom o tome kako je moguće zaraditi na internetu. E sad, ajde, pošto je ovo tribina i treba da uključimo i vas kao publiku, jel da? Ajde, bilo ko da se javi. Sa kojim ste očekivanjem u stvari došli na ovu tribinu danas? Šta želite da saznate od nas? Ajde da počnemo od tog pitanja, pa da nastavimo onda odatle. Ima neko? Kakva saznanja biste želeli da dobijete danas? Dobro, znači, niko ništa, ok. Onda ćemo vidjeti da krenemo s nekom našom pričom. Naime, ja sam, ajde da kažem, poslovanje na internetu otkrio još davno, još pre 15 godina, kad sam držao prvu firmu koja je bila pod okriljem nevladine organizacije Centra za razvoj i primjenu nove tehnologije informatike. Jel se ne čuje ili... Dobro, ajde onda. Biću mikrofon menadžer. Kad sam držao tu firmu, kažem prvu koja je bila pod okriljem Centra za razvoj i primjenu nove tehnologije informatike, tada sam se zapravo prvi put susreo sa poslovanjem putem interneta. Razvijali smo neki engine za kompjutersku igru koji u stvari treba da bude neki osnovni engine za prikaz prostora u 3D prostoru. Mi smo to ponudili kod nas Zavodu za izgradnju grada i tako dalje i tako dalje, u zamenu, jel da, za neku novčanu kompenzaciju zahvaljujući koje bismo i mogli da nastavimo naš rad. Međutim, ok, to se u tom trenutku nije desilo, ta priča se razišla, danas postoje dve firme koje su proizišle iz toga, jedna je IPX, druga je Mad Head Games, možda su neki od vas čuli za to. Poenta ovog celog početka je da sam ja zapravo stupio u kontakt sa Atarijem, sa firmom za koju verovatno svi znate, firma koja je počela sa proizvodnjom konzola, kompjutera, kasnije i kompjuterskih igara, odnosno video igara uopšteno. I zahvaljujući njima smo mi dobili, ajde da kažem, prvo angažovanje, odnosno prvo i jedino, da se tačnije izrazim. I zahvaljujući tome smo i uspeli, ajde da kažem, da vidimo neki novac od svega toga, iako na kraju ništa toga nije bilo. Oni su znali da rizik postoji, bili spremni na taj rizik. Kompjuterske igre u Srbiji tada su bile tek u nekom povoju. Danas postoji mnoštvo firmi koje se time ovde bave i mogu da kažem da je gaming industrija u Srbiji poprilično jaka. E sad, to se poslovanje svelo na internet, odnosno tada, pre tih 15 godina, na komunikaciju putem e-maila. Danas je komunikacija mnogo jednostavnija zato što imamo razne društvene mreže, imamo razne platforme putem kojih možemo uopšteno ponuditi naš posao sa jedne strane, a sa druge strane pokazati naše znanje. Naravno, LinkedIn je kao neki naš, da kažem, CV koji se nalazi online i možemo ga adaptirati u zavisnosti od onoga kakav posao mi trenutno želimo da tražimo na internetu. I danas je poslovanje preko interneta mnogo lakše nego što je nekad bilo. Osim što postoji, kao što sam rekao, LinkedIn, postoji mnoge platforme za freelancing, odnosno za slobodno poslovanje, kao što su, na primer, Fiverr ili Upwork, Elance, Freelance, mislim da sad nešto od toga se integrisalo jedno u drugo, ali u svakom slučaju, ako vi imate, izvinjavam se, ako imate dobar portfolio sa kojim krećete i, da kažem, pristupačnu cenu, pre nego što izgradite neko svoje ime i neki svoj renome, vi možete
vrlo lepo da započnete svoj posao putem interneta i da zarađujete jednu, ajde da kažem, pristojnu platu u zavisnosti od onoga koliko dobro predstavljate sebe na tim platformama. E sad, iskren ću vam biti, ja sam vrlo malo uspevao da dobijem posla preko nekih freelancing sajtova, međutim, onaj posao koji sam uspeo da dobijem preko interneta, uglavnom se svodio, odnosno sveo se na Instagram, koji je danas, ajde da kažem, najjača platforma za lični branding. O ličnom brandingu ćemo malo posebno pričati danas, zato što je to jedna od osnovnih stvari, jedna od, da kažem, osnovnih alata pomoću kog vi zapravo dobijate taj posao, odnosno što je bolje vaše predstavljanje na internetu i što bolje možete po znacima navoda da prodate sebe, to ćete bolji posao i dobiti. Da, pomenuo sam društvene mreže, između ostalog, tu su osim Instagrama i Facebook i Twitter i još društvenih mreža, Željko će mnogo više o tome pričati. I malo ćemo se sada za početak dotaći upravo tog ličnog brandinga u svrhu kako se zove, vaše lične promocije, zarad, same zarade na internetu, jel da? Kao kad idete na razgovor za posao. Ovde se očekuje od vas kad, ne znam, idete u neku banku ili ekspozituru neke osiguravajuće kuće ili nešto slično, da se lepo obučete i da prezentujete sebe na što bolji način. Prethodno ste im poslali CV vaš na e-mail, uglavnom se tako sad radi, ili putem pošte, svejedno je zaista. I od vas isto tako očekuje da sebe u što boljem svetlu predstavite zapravo i kroz te društvene mreže. Da, društvene mreže donekle služe za izgradnju vaše same društvene mreže, odnosno komunikaciju vašu sa ostalim ljudima koje poznajete. Međutim, da budemo realni, mislim, ja imam, ne znam, 3000 kusur prijatelja na Facebooku, od tih 3000 kusur, da, poznajem ja dobar deo tih ljudi, ali ja sa 150 ljudi, eventualno tih 3500 ili koliko ih već ima, eventualno sa njih 150 mogu da komuniciram. Međutim, onog trenutka kad se vi prijavljate za neki posao, bez obzira da li on bio online ili bio lično, ljudi prvo što će da pretraže su vaše društvene mreže i da zapravo vide koliko ste vi kroz te društvene mreže nekog na koga mogu da se oslone, nekog koja je ozbiljna. Znači, seđam se anegdote jednog mog prijatelja koji je rekao, otišao na razgovor za posao, pitali su ga, vi volite da izlazite i da pijete mnogo, jel te? Pre nego što je uopšte počeo razgovor sa njima, on kao, ok, odakle to vama? Međutim, prvo što su radili je da su ukucali njegovo ime, videli sliku prema kojoj su mogli da ga prepoznaju i videli uglavnom slike iz izlazaka na njegovom profilu, nigde nije bila slika sa nekog posla ili sa neke tribine ili sa, ne znam ni ja, nekog dešavanja koje je vezano za posao ili šta god. Tako da su ga odbili i to ga je natrlo da samo otvori svoju firmu i da zaradi milione posla, mislim, ne milione, ali stotine hiljade eura. U svakom slučaju, svako zašto ima svoje zato i nekad je dobro da vas odbiju za posao. Poenta društvenih mreža u svrhu lične promocije jeste ta da, kao što sam na početku rekao, vi sebe zapravo što bolje promovišete na samom internetu, odnosno kad ljudi dođu do toga, vaši potencijalni poslodavci, da pretraže vaše društvene mreže, da imaju šta i da vide, odnosno da vide vaše angažovanje i vaše interesovanje za ono čime se zapravo bavite. Što više postova, što više prikaza nekih vašeg interesovanja o samom poslu, će vam u stvari pomoći da vi zapravo dobijete potencijalni posao. Sa druge strane, kao što sam rekao, postoje freelancing sajtovi. Freelancing sajtovi, vi ćete na nekom freelance sajtu izgraditi svoje ime. To je mnogo teže nego izgraditi ime na društvenim mrežama i
treba da se takmičite sa gomilom Indijaca i Kineza koji rade za vrlo male pare, a okej, koliko para, toliko muzike, svi znamo. Ovo je mnogo je manji kvalitet njihovog rada nego kvalitet našeg rada ovde, mislim, generalno ljudi u istočnoj Evropi. Iako mi i dalje spadamo ovde u jeftinu radnu snagu. Na freelance sajtovima potrebno vam je da imate dobar portfolio. Ako već imate otvoren nalog na nekom freelance sajtu, za početak, ono čime se bavite treba da bude u najboljem svetlu prikazano. Znači, vaši radovi od ranije, ako je to, ne znam, obrada fotografije, da bude fotografija pre i posle. Ako je to dizajniranje web sajtova, da imate u svom portfoliju stranice koje ste dizajnirali i tako dalje, i tako dalje, da vam sad ne nabrajam konkretne stvari. Poenta je kod svih tih freelance sajtova da vi onog trenutka kad krenete da se probijate morate kao u svakom drugom poslu da sedite 8 sati s računarom i za početak da pišete ove pisma, odnosno poruke potencijalnim poslodavcima kako biste vi njih zapravo zainteresovali za vaš rad. Odnosno kako biste ih zainteresovali da procene da ste vi baš čovek koji bi trebao da radi taj posao. E sad, opet treća varijanta priče postoji van izgradnje ličnog brenda je u stvari da vi otvorite profil koji je vezan direktno za neki proizvod ili za neku uslugu, što se vrlo često radi i na Facebooku i na Instagramu. Znači, vidjet ćete, ne znam, Biljana Nokti, na primjer, ili tako nešto. I odmah se zna šta je to, mislim, devojke ovde pogotovo znaju. Zna se da pokušava da razvije svoj posao, jer je išla na kozmetički kurs i počela da radi nokte prvo svojim prijateljicama koje su bile, jel te, zadovoljne, pa su onda stavila ovako slike da se slikaju i sada može već da radi. Znači, to je recimo ono što sam ja na kraju svega uradio. Ja sam ponudio, otvorio konkretan profil i povezao ga sa nekoliko drugih profila, znači uradio sam multiplatformski branding, to je još jedna stvar koju ću objasniti kasnije. I na osnovu toga počeo da prodajem određeni proizvod, u ovom slučaju to su kockice za društvene igre, na kojima nemam neku veliku zaradu, ali to jest u odnosu na samu cenu koštanja proizvoda, zarada je jako dobra, ali zarada na mesečnom nivou nije neka koja može da kažem da me održi. Ok, imam da platim svoje račune i da jedem nešto tokom meseca i to je to. Ali druge stvari koje radim osim toga mi donose dodatnu zaradu. No, poenta multiplatformskog brandinga je zapravo da vi imate jednu platformu koju ćete koristiti kao bazu svoje operacije. Ja recimo imam trenutno tri platforme koje koristim za ovo što trenutno radim. Za početak to je Instagram, povezan je sa YouTube-om, gde u stvari kroz video materijal prikazujem način i moju stručnost u onome što radim i prikazujem zapravo više svoju kreativnost nego bilo što drugo, jer ja sam u takvom poslu da ljude više dobijam na moju kreativnost i na moj entuzijazam nego na zapravo taj proizvod koji prodajem. A sa druge strane, povezan je, kažem, taj moj Instagram kanal je povezan sa YouTube-om i sa druge strane je povezan sa Patreonom. Patreon je jedna, ajde da kažem, nova platforma, relativno nova, postoji već 2-3 godine, ja mislim. I to je platforma na kojoj kreativni ljudi u stvari zarađuju za svoje, kako se zove, za svoje kreacije od ljudi koji žele da ih prate i žele da ih podrže u tome. E sad, o Patreonu se može mnogo pričati, ali
ja ću tu da skratim priču, ako vas nešto bude zanimalo, pričat ću o tome i kasnije. Sad, postoji nešto što se zove affiliate marketing. Željko će vam dodatno još ispričati, pored društvenih mreža, ispričat ću vam nešto i o tome. Affiliate marketing u prevodu znači sledeće. Vi želite da reklamirate nečije proizvode na svojim platformama. Ono trenutka kad vi reklamirate nečije proizvode na svojim platformama, vi dobijate link od tog prodavca koji kad neko klikne ode na sajt koji je vezan za vaš račun i kad kupi preko tog klika, zapravo vi dobijate određeni deo novca, određeni deo kolača od te prodaje. Praktično su vas platili zato što ste vi doveli nekog da kupi na njihovom sajtu. E sad, affiliate marketing ne mora biti samo to, najpoznatiji je Amazonov affiliate marketing na koji svako od vas može da se učlani i da otvori svoj profil i da krene da deli linkove na svojim platformama ako imate već neki razrađen brand. Međutim, affiliate marketing može da bude potpuno druga stvar ukoliko ste, kako se to kaže kod nas u narodu, stara srpska reč, influencer. Ako imate određeni uticaj na grupu ljudi koja vas prati, vi možete, ako imate stabilan brand, da se dogovorite sa nekim drugim brandom da reklamirate taj brand i da isto tako, zahvaljujući linkovima koje dobijate od njih, dobijate neki novac za uzvrat kako biste na kraju kako bi oni na kraju imali prodaju, a vi imali, jel da, nešto od toga. Dobro, sad bi se malo vratio na društvene mreže generalno i prepustio Željku reč, bar koliko je on spreman da priča. Da, da je malo nespreman. Obično kad se govori o internet zaradi, ljudi imaju sliku koju su mediji prezentovali i to se odnosi pre svega na programere. Znači, programeri su ti koji rade na internet, oni zarađuju par hiljada evra mesečno, to je jedan jako lep život, ali to u realnosti baš i nije tako. Tržište za naše programere ovde je već prebukirano. Ima tu dosta ljudi koje ja poznajem lično, koji su programeri, koji ne mogu da dođu tako lako do posla. Dok opet imam neke prijatelje koji su programeri, koji mogu vam reći da imaju na svom bankovnom računu negde oko pola miliona evra. Od njihove sposobnosti da prezentuju svoj rad na internetu, poslodavcima, zavisi da li će naći nekakav posao i da li će uopšte nešto zaraditi. Ima dosta programera, znači ne treba se zavaravati da kogod je završio programersku školu da će biti automatski zaposlen i da će dobro da živi. To je pogrešna predstava. Naravno, oni programeri koji uspeju da prezentuju svoj rad, oni će dobro da žive, ali je to jedan rudarski posao. Ljudi koji rade programiranje na internetu, oni ne vide bela dana. Njihov ceo život, i to ne može se dugo izdržati, 5-6 godina je maksimum koliko jedan čovek može dugo da radi kao programer tim intenzivnim tempom, da bi naravno on će steći veliki kapital za to vreme, ali on tih 5-6 godina nema nikakav život, on nema društveni život, nema porodični život, nema svoj lični život. Tako da to nije tako bajkovito kako se to prezentuje u medijima, ali može se zaista dosta zaraditi. Mi sad ovde, Peđa je govorio o nekim drugim poslovima koji nisu vezani za programiranje, ja sam govorio sad konkretno o programerima. Pravih programera nema baš toliko puno koliko se govori da ima, to ipak je potrebno završiti školu za programera, ne nekakav kurs. Ljudi sa kursom mogu da rade web dizajn. Za web dizajn nećete puno para zaraditi, otprilike tu su cene negde oko 100 do 200 evra po nekom sajtu ako hoćete izrađivati nekakav sajt. Da biste tu zaista imali dobru zaradu, vi morate imati nekoliko takvih poslova mesečno. Onda možete reći, ok, sad sam zaradio više para, jer odradio sam 5-6 sajtova, pa puta 200 evra, to je neka cifra. Međutim, dešava se da ljudi koji se bave web dizajnom, da pogode jedan mesec 5-6 poslova i onda dva meseca ne pogode nikakav posao. Tako da ta dva meseca oni ništa ne mogu da zarade. To su honorarni poslovi manje više na internetu i oni nisu stalni ni sigurni. Znači, ako neko sad pokušava da se
prebaci sa nekog svog stalnog zanimanja na internet zato što misli da će tu da zaradi brzo pare i lako, mora da shvati da je to jedna zabluda. Neće ni brzo ni lako zaraditi pare, pre svega mora da uđe u tematiku kojom se bavi ili kojom planira da se bavi, mora da proceni sebe za čega on tu sposoban najviše da, u čemu će se najbolje pokazati, nekome bolje ide rad na društvenim mrežama, nekome bolje ide rad na blogovima, neko jednostavno lepše piše. Ja sam radio na jednom poslu koji je bio dosta zanimljiv i imao je dosta komičnih situacija i onda je meni to bila prilika da otvorim jedan blog i da pišem te događaje koji se tu dešavaju. Taj blog je postao čitan u roku od pola godine, ali meni nije bilo tad, nisam uopšte razmišljao da unovčim taj blog, niti da ubacim neke reklame, AdSense ili bilo šta drugo, tako da on ostao tako bez, nisam ga uspeo unovčiti. Posle godinu dana, godinu i po sam dobio ponudu, od tri čoveka sam dobio ponudu da na osnovu tog bloga se izda knjiga. I to nisam odradio. Jednostavno nisam bio zainteresovan za to tada. Radio sam neke druge stvari, ovo mi je bio nekako usputni posao, hobi. Ali ko ume lepo da piše ili ko ume lepo da prezentuje nekakve stvari, za njega su blogovi idealna stvar. Otvoriti blog je jako prosto, postoje platforme, ova najpoznatija WordPress, ima i drugih platformi, i ako umete da na zanimljiv način, koji će dotaći publiku, saopštite nekakve informacije, vi možete postati uspešan bloger. Za sve ove stvari na internetu i sve potencijalne poslove, potrebno je istrajnost s jedne strane i potreban je talent. Znači, čovjek nije talentovan za sve stvari. Ne može sad neko biti istovremeno i uspešan influencer i bloger i ne znam, uticaj na društvenim mrežama ili programer. Jednostavno morate izabrati ono što je vama primarno što je vaš talent zapravo, gde ćete se najbolje pokazati. I onda to gurate dok ne postignete cilj. To može da traje godinama. Znači, ako mislite da možete preko noći postati influencer na internetu ili početi zarađivati pare, u zabludi ste. Nećete ništa postići preko noći, ni društvene mreže, vaš lični profil ne možete razviti preko noći. Potrebne su meseci rada, intenzivnog, morate tu publiku stalno držati u pažnji. Ja skoro svaki dan izbacujem čas nešto šaljivo, čas neke političke, ne znam, nije priče, gde ima diskusija, da bi uvuko ljude u te priče, da oni komentarišu, pa ja učestvujem s njima koliko mogu. I na taj način održavam publiku na svom profilu na Facebooku ili na Twitteru i onda kroz te platforme na društvenim mrežama reklamiram neke druge stvari za koje sam plaćen od onih koji su me angažovali. Tako da, ali ja sam te profile razvio godinama. To znači nije nešto što je govorio Peđa, znači da sad postavljamo lične fotografije, ja imam jako malo ličnih fotografija na društvenim mrežama. To je ipak jedan ozbiljan posao. Znači, ako vi postavljate lične fotografije, ok, nekome će se to svidjeti, nekome neće, ali to ne pravi posao. Ni na Instagramu to pravi posao ako vi promovišete neki brand, pa sad vi oblačite njihova odela svaki dan neko drugo i ako vas za to plaćaju, ok. Što se tiče ostalih poslova, tu je Peđa pomenuo i ove kliktanje na te sajtove, to nije... Da se ne lažemo, to se jako malo plaća. To je negde 0,01 cent dobiješ po jednom kliku, koliko se to nekom isplati, da ceo dan sedi da kliče tamo nekakve reklame, nemam pojma zaista. Ja imam dosta prijatelja koji su to pokušavali, koji ne razumiju kako internet funkcioniše, koji nisu programeri, nemaju pare da završe nekakav kurs za web dizajnera ili tako nešto, pa su rekli, ajde probat ćemo ovo, eto tu piše, možemo da zaradimo do 400-500 evra mesečno. Možete, ako ćete 10 sati da sedite za kompjuterom i kliknete to. Mislim, ali to jednostavno psihički je to neizvodljivo, neko normalan to ne može da izdrži. I oni su onda radili po par sati dnevno, smorili su se posle mesec dana, dobili su neki 5 do 10 dolara na kraju i rekli su, pa ovo ne valja ništa, šta je ovo? To daju te platforme mogućnost da se zaradi ljudima koji imaju 2-3 sata dnevno viška. Pa sad ne znaju kako će da ih potroše, pa ako im nešto znači 20 dolara na kraju meseca, to su uglavnom klinci neki ili tinejdžeri, oni će da odu i da klikću tamo na nekakve reklame i da dobiju na kraju, kad skupe bezbroj tih centi,
tih 20 dolara. Sad može to nekome ko je tinejdžer 20 dolara nešto znači, ali ljudi koji traže zaista ozbiljan posao, njima to ne znači ništa. Tako da ja vam savjetujem odmah u startu da od takvih poslova odustanete, nemojte ni pokušavati. Kogod nudi tu nekakve basnoslovne cifre, od ne znam, nije 1000 evra, taj laže. Što se tiče influencera, oni trenutno u Srbiji nema ih puno, ali dobro zarađuju. Ali to su honorarni poslovi koji se sklapaju lično, pre svega. Znači, vi morate otići do neke firme, poslodavca, političara, sekte, otkud znam kome je u internetu, se promoviše na internetu i da s njim lično sklopite posao. Znači, da dogovorite toliko i toliko para, će ti vrediti, ne znam, ni ja, da te ja promovišem na Twitteru, na Facebooku, na nekim sajtovima, blogovima, i onda je stvar poverenja na kraju. Ti honorarni poslovi naravno da nisu sigurni. Oni mogu da traju par meseci ili neko vreme, to nisu stalni poslovi, ne možete se vi na to osloniti. Morate imati nekoliko honorarnih poslova da biste mogli da kažete, e, ja sam sada materijalno situiran ili obezbeđen i neću morati da brinem da li ću ostati bez dinara. Dakle, bitno je, ako želite zaista nešto da postignete na internetu, razviti svoj branding, bitno je na tim društvenim mrežama imati što veću publiku i ono što je najvažnije, a to je važno i za ljude koji se ne bave programiranjem i za programere, jeste da vi umete sebe da prezentujete na internetu onako kako treba da bi vas potencijalni poslodavci zaposlili. Ako vi postavljate takve fotografije sa žurki i alkoholisanja, naravno da vas niko neće zaposliti. Ako vi postavljate ozbiljne stvari na društvene mreže ili već gde na internetu gde sebe prezentujete, onda ćete biti ozbiljni i ljudi će vas gledati na drugačiji način. Evo, ja sam nedavno imao pre par dana ponudu da lobiram za jednu firmu, oni su nešto u sukobu sa državom, zakon, i hoće da ih ukinu, i krenuo sam polako na Facebooku da prvo da opipam kako će ljudi da reaguju na tu priču. Moram da izbacim neku temu. Pola ljudi je reagovalo pozitivno, pola negativno. I na kraju ja pitam te ljude koji su me angažovali, zbog čega ste baš mene angažovali. Kaže, pa mi vas pratimo već neko vreme na Facebooku i vidimo da vi to dobro radite. To je ono što je bitno. Znači, oni su prepoznali u tom mom radu na Facebooku nekakav kvalitet. Zbog toga su me i angažovali. Ne bi me drugačije angažovali da nisu videli da ja to radim ozbiljno. Kod ljudi, znam dosta influencera koji kod nas rade na tim društvenim mrežama, koji rade kad su nekakve kampanje ozbiljno, a posle kad prođu kampanje, oni se tako zezaju po tim platformama i nisu ozbiljni. I onda posle meni se žale, kaže, pa niko nas ne angažuje. Pa zato što vi morate i kad nije kampanja i kad ne dobijate pare, vi morate stalno da nastupate ozbiljno, vi morate uvek da radite. Bilo da zarađujete, bilo da ne zarađujete, jer vi u stvari promovišete sebe. To je upravo ono što je Peđa govorio, znači to je lični branding. Što se tiče drugih poslova na internetu, evo Peđa je tu pominjao fotografa, imam jednog prijatelja, on je fotograf, ja sam iskreno mislio da on neće nikad ništa zaraditi. Fotografa kod nas ima mali milion, ja stvarno ne znam kako oni zarađuju. I ja sam mu savjetovao da odustane od tog posla. Rekao sam, toga ima koliko hoćeš. Znam da dosta fotografa čak pokušava da se cenka sa nekim sajtovima koji slučajno uzmu njihovu fotografiju po objave, pa oni kao, tužit ćemo vas, pa ovi kao, nemojte nas tužiti, pa ajde se dogovorimo za neku kintu, evo vam 100 evra, okej. I otprilike to je neko, više je to cirkus nego ozbiljan posao, tako sam barem ja to doživljavao. Međutim, on je počeo ozbiljno da fotografiše i to ovde u Novom Sadu, po ulicama, prvo fotografije su prosjeke, pa posle, ne znam, neke komšije tamo, pa onda lepe devojke po gradu i pravio je uglavnom sve crno-bele fotografije. Vremenom su počeli njega da traže, odnosno njegove fotografije, i on sad sasvim solidno zarađuje toga. Iskreno, ja to nisam verovao da on da uspe u tome, ali njegova istrajnost u tome, on znači radi to već neke 3 godine, i poslednjih pola godine je zaista postigao dobar posao. Ljudi kupuju njegove fotografije, sajtovi koji hoće da imaju svoje originalne fotografije kupuju to od njega. Ima dosta sajtova koji sad žele da imaju svoje originalne fotografije, znači da ne skidaju sve sa Google-a, jer te na Google fotografije su uglavnom jednolične i malo ćete naći dobrih da valjaju.
Tako da svaki posao na internetu, bio nama poznat ili nepoznat, ako se sa predanošću i istrajnošću radi, može da uspe. I ako umete to da prezentujete, vi možete da zaradite. Znači, internet otvara jednu sasvim novu mogućnost. Ovde mi u Srbiji kuburimo sa tim poslovima. Dosta ljudi je ostalo bez posla, dosta radi za neke jako male pare. I obično ljudi misle, e, sad ću ja da sednem na internet i zaradim brdo para, jer to tamo može se. Može, naravno, kao i svugde, ali za sve je potreban izuzetan trud. I potrebno je znanje. Vi na internetu ne možete reći, ok, ja sad znam kako funkcioniše ova društvena platforma i mene to dalje ne zanima. Da, ali ta društvena platforma može za pola godine da padne i da uopšte ne bude više bitna na internetu, da ne bude uticajna. Možda neka druga iskuči koja će biti bolja, vi morate jednostavno da budete uvek u toku, morate da pratite sve što je aktuelno na internetu, da biste bili u toku, da bi ako u slučaju da jedna društvena platforma padne društvena mreža, da se prešaltite neku drugu i da nastavite da radite svoj brend. Morate, znači, biti istrajni, morate biti uporni, morate biti kreativni i ne trebate da očekujete da će se ispuniti one bajke koje tabloidi i mediji stalno plasiraju o uspešnim, ne znam, programerima na internetu koji zarađuju milione evra. Postoje oni, ja ih lično poznajem, znam da zarađuju dosta, ali njih nema puno. I to su ljudi koji su znali, kako sam već rekao, sebe da prezentuju i koji imaju stalan ugovor sa velikim kompanijama. Do takvog posla njima je trebalo dosta godina da dođu. Prethodno su i oni radili honorarno poslove kako im šta naleti. Tako da, jeste, znači, s jedne strane, postoji na internetu mogućnost da se zarade dobre pare, ali s druge strane, to se ne dešava preko noći. Opet red na mene. Izvolite. Da li ima nekih pitanja pre nego što nastavimo? Neko, bilo ko... Pričali ste o platformama za klikanje. Dobro. Nešto može da se radi. Ja sam rekao kontra. Nešto može, $20. Ispada da je to glupo, međutim, postoji nešto se slobodno i radno vremena, postoji nešto što se zove slobodno radno vreme. Lepo rečeno. Da, Željko i ja sam nismo dobro razumeli, ja sam pričao jednom, vidu kliktanje ono drugom, ali ne, nema veze. I jedno i drugo je potencijalna zarada svakako. Dakle, ovako, da se razumemo, affiliate marketing je nešto što će vam pomoći kad vi već imate razrađenu platformu, bez obzira koja je to platforma bila. Znači, ako imate Instagram, recimo, Instagram ima onu opciju link in bio, pa u toj opciji možete da ostavite link ka nekom konkretnom... Ja sam govorio za ove affiliate sajtove, što direktno tamo... Da, ti si pričao o affiliate sajtove. Ja sam govorio o marketingu. Da. Objasnit ću jedno i drugo, nije nikakav problem. Dakle, to je link koji vi dobijete i za koji, ukoliko neko kupi taj proizvod sa tog linka, vi dobijete određenu sumu nazad. Za taj link je vezan profil. Znači, na društvenoj mreži. Znači, ako imaš profil na Facebooku, ti kad se registruješ na taj sajt, onda dobiješ svoj link. I onda kad ti njega reklamiraš na svom profilu, kogo dođe preko... Da, isto su ovo affiliate sajtovi. Da, isto su affiliate sajtovi, međutim, šta je to? Mislim da bi se... moglo naći na internetu ako bi se ukucalo recimo affiliate site, da, ima. Affiliate web search ili tako nešto, ili affiliate click, ovo je možda i tako. U svakom slučaju poenta toga je sledeća. Dobijete bezbroj sajtova i oni vam kažu idite, kliknite na tu reklamu tamo i vi ćete dobiti toliko i toliko para. Njima se isplati da vi kliknete na tu reklamu zato što dobijaju nešto, oni dobijaju pare po kliku. To je takozvani pay-per-click marketing, PPC. A sa druge strane, vama se isplati da ako već imate slobodno vreme, da klikćete, jel da, kako se, slobodno vreme u slobodno radno vreme, tako je. Ako već imate slobodnog radnog vremena, vama se isplati da kliknete par puta i da potencijalno dobijete tih $20 ili evra ili ne znam nije čega,
jena na kraju meseca. Ili da koristi proksi, pa onda da ispadne kako iz Amerike kliče, dobit ćeš veće pare. Da, da, da. Pošto postoji način da se zavara internet, da smo mi u stvari neko ko je iz, jel da, Amerike, pa se tu dobiju i veće pare. Ali, da sad, da ne pričamo o hakovanju sistema i hakovanju života uopšte, pošto nismo ovde zbog toga došli, ali da, može da se zaradi i kliktanjem, iako, kako je Željko rekao, to su zaista smešne sume i to treba, kao i svaki drugi posao, posvetiti se tome. Željko je spomenuo fotografije i fotografe, mislim, postoji nešto se zove stock sajtovi. Stock sajtovi u suštini svode se na to da vi imate neki proizvod koji želite da ponudite tržištu i vi ga plasirate u stvari na tom stock sajtu. Znači, uglavnom je to stock fotografija, to je, ajde da kažem, najpopularnije od svega. Međutim, postoji nešto stock audio, stock video, čak ima i moja prijateljica ima sajt koji se bavi prodajom stock nota. Radi aranžmane i prodaje aranžmane na veliko. Šta to još ima? Ajde, da ne nabrajam sada. Sve o svemu, ne morate nužno ići na neki freelance sajt da biste ponudili svoj proizvod, nego možete ići na neki stock sajt i raditi ono što vam se radi po znacima navoda. Znači, idete, fotografišete po gradu ptice ako treba, nije bitno, i neko će kupiti fotografiju ptice zato što mu treba fotografija ptice. Znači, to tržište je jako veliko. Međutim, i to tržište, kao i svako drugo tržište, zahtjeva vaše angažovanje. Tu vaš portfolio ne gradite nekim prethodnim radovima ili ne znam nija šta, nego ga gradite tako što na dnevnom, na nedeljnom nivou uploadujete što više materijala. Bilo to video ili fotografija, nebitno je krajnje, u svakom slučaju uploadovanje materijala govori njihovom algoritmu da ste vi u stvari vredni posjećenosti, da ste vredni pažnje. Znači, što više uploadujete, to će više vas da guri napred. Primetio sam isto stvar kod YouTube-a. YouTube je, recimo, dobra platforma preko koje se može zaraditi, zato što je i ona praktično neki, ajde da kažem, affiliate marketing program pod znacima navoda. Nije u pravom smislu te reči, vi dobijate praktično preko YouTube-a, ako prestignete 4000 sati gledanja i 1000 subscribera, vi preko YouTube-a možete da dobijete taj neki partnerski program sa Google-om, koji će vama da isplaćuje na mesečnom nivou određenu sumu novca. Ali opet je vama u interesu da vi što češće uploadujete na YouTube, da držite live sesije na YouTube-u i da vas ljudi u stvari gledaju i da imate preglede od po nekoliko desetina sati na dnevnom nivou, a da ne pričamo o mesečnom nivou i tako dalje i tako dalje. Znači, poenta cele priče je da šta god da krenete da radite, to je Željko malo pre rekao, da vi zapravo budete što učestali u tom poslu. I to je otprilike to. Ja znam jednog momka, on se bavi prodajom Facebook stranica i Twitter naloga. Znači, on napravi, ja ne znam stvarno kako on uspe da napravi Facebook stranicu u roku 3 meseca da ima 50.000 lajkova. Ja sam pokušavao to da uradim, nisam uspeo. Dobro, on je klinac, ima negde, šta je nam tu negde, 17-18 godina i on to radi nekih 5-6 godina unazad. Znači, on je to počeo u detinjstvu. I on ima vremena, pošto nije nigde zaposlan. A od tih stranica je počeo da zarađuje pare od pre par godina. I to su razne stranice, neke su političke, neke, nemam pojma, imaju lepe slike, neke su, jedna mu se zove nešto Lepota Srbije, pa onda tu tako neke šume, manastire i šta ga znam kači, ali tu ima negde oko 30.000 lajkova, znači pratilaca. I on svaki dan svakoj od tih stranica posvećuje određeno vreme, uvek stavlja sadržaj, pa onda to šeruje negde, pa taguje neke ljude, to je na Facebooku. Na Twitteru za 2 meseca on napravi profil koji ima 4000 pratilaca. I onda ga proda. Prodao je nedavno jedan profil koji ima
15.000 pratilaca. To mu je trebalo, kaže, oko pola godine. I to ga je prodao za ozbiljne pare, preko 1000 evra. Znači, on je za pola godine napravio profil, ali nije mu to jedan, on je napravio takvih, ne znam, nijakoliko. I kome ga je prodao, sad to je tajna, uglavnom nekim tu je trebalo, jednoj grupaci je trebao taj Twitter da bi promovisali sebe. On stavi nekako neobavezno ime, uopšte nije bitno kako se zvati, na kraju to se može i promeniti. I onda poenta na tim društvenim mrežama da ljudi najviše prate fotografiju i neke citate pametne ili ne znam neke komentare. On je na Twitteru ulazi u diskusije sa ljudima i preko tih diskusija je sticao pratioce. A na Facebooku uglavnom išao na fotografiju, znači stavljao zanimljive lepe fotografije ili provokativne i tako je dobijao ljude na stranicama. Jednu stranicu ima, ja mislim, negde oko 120.000 pratilaca. I na toj stranici, on neće da je proda, nudili su mu negde oko 1.500 evra za tu stranicu, on neće da je proda, zašto? Zato što ta njemu stranica donosi mesečno 30.000 dinara, zašto bi je prodao? Zato što njemu plaćaju neki sajtovi i neke kompanije da se reklamiraju na toj stranici. Od nekog uzme 1.000 dinara, od nekog uzme 2-3 hiljade, kako od koga. On uglavnom skupi na kraju meseca, na toj jednoj stranici skupi oko 30.000 dinara. Samo zato što ima razvijenu Facebook stranicu. I to uopšte, ja sam se kod njega reklamirao na stranici, pa zato to znam. Znači, postoje zaista razni načini da se neko stečeno znanje na internetu unovči. Ne mora to biti to kliktanje, to je, kako da kažem, najprostiji i najjeftiniji način. Ali ako hoćete malo više da se angažujete, možete zaista i zaraditi nešto više para. Nije to problem uopšte. Na Twitteru je kao, eto, nije dozvoljeno to da se prodaju profili. Međutim, ako uđete na Twitter i ukucate tamo u pretragu prodajem profil, izaći će vam nekoliko profila koji su tog momenta aktuelni na prodaji. Znači, ljudi to jednostavno rade. I isplati im se. I sad, ko ume i ko ima vremena, slobodnog radnog vremena, ko ume, znači, da posveti par sati tome, može zaista da napravi neki posao. Neće ga napraviti, kažem, preko noći, ali za par meseci može. I treba imati entuzijazma. To je ono što klincima ne fali i zato oni su uspešni u tome. I oni uvek nešto tu burgiju gledaju kako nešto da uvežu jednu platformu sa drugom i dosta su uspešni, dosta im to dobro ide. Tako da ja, iako sam 15 godina na tim društvenim platformama, onda sebe doživljam kao nekoga ko to zna, a opet učim od tih klinaca kako se neke stvari rade, jer to nigde ne piše. To je zanat koji se jednostavno stiče na samom internetu, na radu na internetu. Opet ja. Izvolite. Da, hvala. To su zanimljive fotografije koje on nađe na internetu, znači ništa, ni njegovo lično. Da li je to kažnjivo ili da li predstavlja problema ako šerujete fotografije koje su, recimo, autorske, neko ti zaštiti? Da, to jeste kažnjivo, ali na Googlu, recimo, i na drugim tim pretraživačima piše, sad je naznačeno, možda ova fotografija podleže autorskim pravima. Naravno, on može da ima problema zbog toga, jer ja ne verujem da on baš nešto tu gleda čije fotografija je zaštićena ili nije, on to šeruje, pa ako ga neko cimne, on verovatno i skloni. Ali u svakom slučaju ima više efekta i da je postavi pa i da bude kažnjen, nego da je ne postavi pa da nema publiku. Kao u ostalom i tabloidi što radi. Prvo nekog napadnu, pa onda posle ti dokazuju da li je to tako ili nije. Dobro, jasno. Da, taj čije fotografije prvo treba da nađe. Da. Mada postoji, mislim, Google pretraga kaže, ima ona opcija, pretraži ovu fotografiju na internetu, odnosno search Google for this picture i onda ćete dobiti sva mesta gde se ta slika nalazi u raznim formatima i tako dalje i tako dalje, jer Google pretraživač, mislim, ne Google, nego pretraživač generalno svaki ima jako dobar engine za prepoznavanje fotografija, odnosno bez obzira da li su one umanjene, uvećene ili šta god. No, sad sam teo nešto da ispričam, ali
mi je, da prostite, izletelo. Dobro mislim. Ovim za klik sajtove si pričao. Da, o klik sajtovima sam pričao, međutim, teo sam sa toga da se bacim da na Instagram, tako je. Što se tiče generalno društvenih mreža, postoji određeni obrazac po kom se grade profili na društvenim mrežama. Znači, ja sam na Instagramu za 4 meseca dobio praćenje od 1000 pratilaca. Znači, to je poprilično dobro. Ok, ja sam našao vrlo usku nišu i nisam išao na ono praćenje za praćenje, znači nisam išao svuda i kliktao prati ili ti follow, nego odem, posetim nečiji profil, da li ću da lajkujem slike, komentarišem nešto i tako dalje, ako se njemu svidi ono što ja radim ili ako želi praćenje za praćenje, nema nikakvih problema, on će mene zapratiti. Ako je meni taj profil relevantan, ja ću taj profil da zapratim nazad i onda da mu pošaljem poruku da ga odvedem na moj YouTube nalog. Znači, ok, zapratio si me na Instagramu, ali obrati pažnju da imam YouTube i sad posmatraj šta ja zapravo uopšteno gledano radim. A na mom YouTube-u se vidi zapravo sve ono što, kao što sam rekao, sve ono što radim i sve ono što, od čega zapravo zarađujem. Znači, to su te kockice u ovom trenutku. Sad polako krećem, posle 4 meseca, eto, na širenje, da bih mogao da zaradim malo više od tih klasičnih $200-300 koje zaradim mesečno sada, trenutno samo na eto, kockici i slično. Da li ima još nekih pitanja? Pre nego što završimo. Da, postoji anketa. Pitaju do besnosti i onda isto tako za neke male pare. Da, ali to isto, da. To je isto kao ovi sajtovi za kliktanje, da te ankete su, ne, neću da kažem besmislene, ali ako neko ima... Da, ako neko ima slobodnog radnog vremena, da, može da klikće po anketama i to je opet kliktanje. Još neko? Uglavnom je poenta da na neki način čovjek pokuša sam sebi da nađe posao, odnosno sam sebi da napravi posao. Ti sajtovi za kliktanje, ankete i ostalo, te gotove platforme, one stvarno nude mizerne pare, ne isplati se, mislim, ja to ne bi radio. Nego, kao što sam pomenuo ovoga klinca koji je napravio, on je napravio mašinu, kako smislio tehniku kako da zaradi pare. Znači, da napravi stranice koje može da proda, ili da napravi stranice na kojima može da reklamira nekoga kome to treba, ili da napravi profil koji je praćen pa da njega proda. Znači, postoje na tim društvenim mrežama razne opcije. Jednostavno, treba ući u to, ispitati šta se tu može i onda pokušati nešto uraditi. Neće svako biti uspešan, ali ko ima imalo kreativnosti, nešto će da uradi, to je sigurno. I ne treba se zaustaviti samo na, ne znam, nije Facebooku i Twitteru. Treba, ako neko ume da piše, kako god ume da piše, neka pokuša da napravi blog. I blogovi mogu, blogeri isto dobro zarađuju. Ja sam pratio jedno vreme jednog blogera Dudarima. To je, ko nije čuo za njega, ne zna što su blogovi, to je vrištanje od smeha. Čovjek piše nevjerovatno komično i piše na neobičan način, kod njega uopšte nema opisa nekog događaja, nego je sve dijalog. Samo ide crtica, pa ovo je rekao ovo, ne rekao ono. Pritom vrlo gramatički nepravilno, s namerom. Da, namerno je nepravilno pisao i to izove se Dudarim od reči da udarim. On je to spojio pa sebe nazva Dudarim. On je u stvari iskoristio taj sleng beogradski da bi napravio od toga čitavu jednu blogersku priču i bio je nevjerovatno praćen u svoje vreme i onda je iz nekog razloga je prestao da piše taj blog, ne znam, ima već možda 6-7 godina da ga ne piše, ali ja i dalje dolazim na taj njegov blog i čitam ga, zato što mi su te priče njegove još uvijek inspiracija. Ja koristim neke njegove fazone na Facebooku upravo zbog toga što je on nevjerovatno inspirativan. I sad ja ne znam da li on uspeo da unovči taj svoj blog, šteta što ja mislim da nije, nema kod njega tamo na blogu nikakvih ni reklama ni ničega drugoga. Ali hoću da kažem da to je jedan dobar primer, recimo, kako se može na jedan neobičan način postati uspešan bloger.
Da, što se tiče uspešnih blogera, mislim, i na blogovima u stvari onaj affiliate marketing koji sam spominjao ima najveći udeo. Jer u suštini videli ste vrlo verovatno, ako čitate blogove, svako malo u tekstu se pojavi neki link. I u suštini na svim tim linkovima oni zapravo dobijaju neki novac. Znači, ono trenutka kad se klikne na taj link, oni su dobri 1 ili 2 centa, nebitno je, ali zaista je nebitno. To, ako govorimo o 1000 ljudi koji čitaju taj blog dnevno, onda su ta 1 ili 2 centa po jednom kliku pretvore se u 60-70 dolara. Znači, to je već ozbiljna priča. Šta sam još to da razumijem? To misliš AdSense reklame, dobro? Pa, Google-ove reklame. Google-ove reklame, da. AdSense-a i affiliate marketing isto tako, mislim. Sa bloga može da se vodi bilo gde. U suštini, vi kad ukucate affiliate marketing u vašem pretraživaču, vi ćete naći sajtove koji zaista nude taj affiliate marketing. Ja sam spomenuo Amazon samo zato što je on najveći, ali on nije i najisplativiji. Na Amazonu se stvarno mizerne pare dobijaju, da se razumemo. Znači, to je ono što je Željko pričao, cent ili dva. Ali, postoje neki drugi sajtovi koji zaista nude dobar novac za to. Nude vam 20% recimo od neke prodaje. Što je, hajde da kažem, ako je to 50 dolara po jednom proizvodu, 10 dolara od svega toga, uopšte nije mala cifra. Pogotovo ako ste ga zaradili samo zato što ste ostavili link na nekoj platformi na kojoj ste, jel da, bili prosto uporni. I da se vratim samo na ove obrasce sticanja relevantnog praćenja na društvenim mrežama. Ja kažem, za svaku društvenu mrežu postoji neki obrazac. Ja vam sad ne mogu reći koji su to obrazci, jer ni ja ne znam sam. Sa Instagram sam vam rekao jer znam, ali i za Facebook i za Twitter društvene mreže su takve da onog trenutka kad vi pronađete taj obrazac, vi ćete dobiti relevantno praćenje nazad. I na kraju priče sve se i svede na taj obrazac upravo. A što se tiče YouTube-a, blogova, sajtova, tu vam je već potreban onaj multiplatformski branding o kom se govorio ranije. I eto, s time da približimo priču kraju. Multiplatformski branding, malo pre sam objasnio kako u stvari sa Instagrama vučem ljude na moj YouTube i na moj Patreon kanal. Znači, poenta je da imate jednu bazu operacija gde, odnosno društvenu mrežu koju jako dobro poznajete i koje znate obrazac, zahvaljujući kom ćete u stvari da dovučete ljude na ono što vam je zaista bitno, gde zaista više para možete da zaradite. U međuvremenu se u mom slučaju ispostavilo da ja i preko Instagrama mogu da zaradim, što je meni sasvim ok. Znači, ja sam već u trećem mesecu počeo da zarađujem i meni to bilo u redu. Nisam se nadao tome, tako da sam bio presrećen. Ali već taj treći mesec mi je doneo jedno proširenje. Prvi posao preko Instagrama sam našao u prvom mesecu. A to je bilo samo zato što sam prvo ponudio nešto besplatno za neku firmu koju sam zapratio na Instagramu i onda su oni rekli, hoćeš ti da radiš za nas, da nam budeš partner u kampanji. Nema problema, može, ja sam za. I znači, to, već sam ih poslao, ja sam imao svoj YouTube kanal od ranije na kom su samo animacije koje sam ja radio. Animacije, još neki snimci, neki promotivni materijali i tako. U ovom slučaju ja sam njima poslao animacije, ja radim to i to, ja mogu raditi za vas, treba mi od vas to i to, ovo vam je poklon od mene zato što mi se sviđa ono što radite. I tako se uglavnom sklapaju poslovi na internetu. Meni se sviđa ono što vi radite, ovo vam je poklon od mene. Ako želite još, onda možemo da pregovaramo. I mislim da sam s ovim zapravo zaključio najbolje što sam mogao da kažem za danas. Ne znam da li smo uspeli približiti ovom pričom. Da, ajde.